a pretpostavljam da si ti... Još uvijek je kiša, ali ne sme... Evo, šta smeta kiša? Jedno fenomenalno televizijsko lice, tirkizno plava boja u pozadini, crveni mikrofon, dobar sagovornik. Ma gde imamo problem? Saru, izvoli. Dobar dan, Boško, evo crveni karmin, rekao si da se sve informacije po lošem vremenu bolje podnose uz crveni karmin. Sa mnom je danas najmlađi, što bi Aleksandra Jeftanović rekla, najlepši iz porodice Đoković, Đorđe Đoković. Pada kiša, Đorđe, kakve su prognoze za danas? Joj, pre svega hvala Aleksandri na komplimentu, bilo mi je jako lepo kod njihove emisiji. Što se današnjeg dana tiče, ne bi da zvučim previše kao meteorologa, ali evo vidimo, jako je kišovito, jako je hladno. Nažalost, moramo da čekamo da kiša stane kako bismo nastavili sa mečevima. U zavisnosti od, da kažemo, trenutka stajanja kiše, ćemo da vidimo kako će raspored izgledati. Vrlo je velika verovatnoća da ćemo neki meč pomeriti na teren broj 1 sa strane kako bismo imali i Novaka u nekom rasporedu što pre. Naravno, svi mogu da prate preko našeg instalnog naloga, tu ćemo izveštavati čitavu javnost o rasporedu za današnji dan. Od juče kada smo radili ovde uključenje, svi željno čekaju Đokovića i gde baš danas da padne kiša. Kažite mi, kada stane kiša, potrebno je neko vreme da se obezbede teren i za to vreme će naši gledalci i doći? Jeste, prošle godine smo imali jako mučno, ali na kraju krajeva dobro iskustvo što se tiče kišnih dana, da kažemo mokrih terena. Ove godine smo unapredili naš sistem. Onog trenutka kada stane kiša, mi otkrivamo ove terene što su prekrivenici radom i treba nam nekih 30 do 45 minuta maksimalno od trenutka stajanja kiše do početka meča i izlaska igrača na teren. Tako da, eto, svi će navijači naravno biti obavešteni o svemu tome, ali mi ćemo da se potrudimo da spremimo terene što je pre moguće i naravno da očistimo tribine kako bi navijači mogli da sede na suvo. I ukoliko danas nestane kiša, svi mečevi se pomeraju, je li tako? Samim tim očekujemo i zatvaranje turnira dan kasnije u ponedeljak. Finale bi trebalo da se igra u nedelju, kako god, jel? Onda bi se mečevi igrali dva meča u danu, što je opet jako, jako mučno za igrače, ali ono što je sada, da kažemo, na nama jeste da vidimo i da komuniciramo sa meteorolozima. Nama su javili da će oko 1.15 da stane kiša, 1.30. Nadamo se da su tačni, nadamo se da će da tako i bude i da ćemo moći već oko 2.30 da nastavimo sa mečevima. Kolege mi kažu da, evo, najnovija prognoza danas oko 17 časova da će stati kiša, nadamo se da će biti tako. Nama su rekli malo ranije. Nadam se da je ova naša tačnija. Iskreno, ako bude oko 17 časova, to nam komplikuje jako puno stvari, ali mi ćemo se truditi da završimo mečeve danas, što zbog rasporeda, što zbog publike. Naravno, žao nam je što je ovako vreme kakvo jeste, žao nam je što je ovako hladno, ali to je u stvari jedina stvar na koju mi stvarno ne možemo da utičemo i eto, možemo samo se nadamo toplim danima. O tome si baš i pričao kada si bio gost u studiju i kako ste prošle godine imali probleme i sa kišom i sa snegom. Ja se nadam da će ovo što pre da stane. Đorđe, hvala ti što si bio moj sagovornik za Kec na 11. Boško, dakle, čuli smo kišovito, nadamo se svim silama da će ova kiša što pre stati i da ćemo danas gledati Đokovića. Studio. Da, mi se također nadamo, ja mislim da se i Semir nada da će vidjeti Nolete na terenu. Hoće samo da kažem, čak i malo da se smanji intenzitet kiše, pa šta fali? Nikome to ne može da smeta. Tako da, eto, želimo da ipak prognoza bude takva, da se meč odigra danas, pa da lepo uživamo i u... Pa na